prenele ili ostalih medija. Dakle, medijska taksa ili taksa za javne medijske servise je zakon o privremenom... Dakle, zdravstveni radnici, policija, vojska, da ne nabrajam dalje, dobili su povećanje 12,5% i više. Juče sam informisan od strane našeg VD direktora Joška Klema da mu je rekao da će doći 27. maja da razgovara o aktualnoj situaciji u radio televiziji Vojvodine. Čiji ste ministar, za čijeg ste ministra nedavno postavljeni. Već 1. maja u Beogradu obratit ćemo vam se ponovo na prvomajskom protestu sindikata Nezavisnost. Već mi je rekao da kažem za kraj, a ja ću reći odmah. Zaposleni u radio televiziji Srbije uskoro stupaju u štrajk upozorenja. Mi smo naše završili, vi sad svako na svoja radna mesta kako kažu, a neko će možda i na ručak, i trebalo bi se.